Dan go. I dobrodošli ljudi u novi video. Evo je Latika. Desi. Nemoj, brate, nemoj, molim te, nemoj. I dobrodošli ljudi danas opet u Zona NES. Danas ćemo igrati Agario sa Matijom. To je ovaj Srbija, ovaj majmun koji hoće da me pojede, ali leće, ajde. A vidi majmuna što beži, vidi ga što beži. Ko ja, kukavica. Ne, reci da ja i ti se takmičimo ko će koga više puta da pojede. Čujete, brate. Jedno nismo, Jel' tako? Reci to ljudima. Čuti. Ja sad mislim da će ti bolje. Reci ljudima. Šta je? Reci im da se takmičimo ko će koga da pojede. Reci. Ajde. Timujem s ogromnim likom. Sada ću kad te dohvatim da ću imaću skor 1000. Okej. Ajde, uključi kameru. Samo... Ko? Ti. Tako. Kao što vidite, moja kamera je seksi, ali je mutna. To bitno, ljudi, nije bitno. Baš me bitno za vas, bitno je da je meni lepo na kliku. Okej. Brate, si čuo to? Uče pola. Čuo to? Makšlon, bro. Preživamo je to. Ali ja ti imam sliku koji je ogroman, tako da ćeš da vidiš svoga Boga. Fuck. Lazare. Šta je? Pitam se ko će koga opet da pojede. Fuck, ne mene! Pojedi me. Čuti. Imao sam skoro 1000 i lik me pojeo. O, daj! Ali snimaš? Da, Snimaš? snimam. Koliko snimaš? Ne znam, neki 9 minuta nešto. 9 minuta snimaš već? Ne bre, nego toliko ću ja snimam. Ne, snimaj 10. Snimaj svi 10. Ali reci mi kad bude 10 minuta da mogu snimati kad Pa spočnem. ja ne znam. Ne znam kad si počeo. Okej. O, des! Lakika! Ali se snima igra koju igraš? Jel se snima igra koju igraš? Pa da. Agario. Ajga. Jel se snimaš ti ili Agario? I ja i Agario. Koga ljudi gledaju, reci mi. I meni i Agario. Što bi gledali tebe? Mrš. Misliš, tebe i gubitnika u Agariju? Čuti bre. Jel' tako? To ti mam. Lazar je gubitnik, teren. Mrš. Lazar, dobre! To. Šta je bilo? Daj mi ovako. Dođi No, Timova ti je si daj! na listi, ali je velik. Daj mi bolo. Pa da, ko je maj? Vidite vi ljudi, ko je ovaj majmun, brate? Čuti bre. Ne pričam sve roditeljima. A ne. Gledam u tebe i ne vidim. Ada. Gledam u tebe i ne mogu da vidim. Daj. Mama, koji majmun? Lakika. Vali sam, daj Lakika. O, da će dođi vam. Ma dođi, neće ti ništa. Koji ti skor? Ne vidim. Nula. Pojeli me. Ozbiljno koji ti skor. Pojeli me. A dobre, znači sad mogu da izađem. Lakika je noob najveći. Jelan je loser, nema pojma igrati. Ora, aha. Nemaš pojma ti. Nemaš pojma. Nemaš pojma ti. Evo ga Pepe. Pepe, naživamo Pepo. Pepa Brase me zeznula. Pepa Brase je pametnija
idem. Da sad ću. Prvi je Niko. Izvijete zbog ovoga ljudi, mora se nešto da uradim. Ja mislim da je prošlo 10 minuta već. Nije, brate. Eto mi brzo za ovaj video, vidimo se sljedeći, čao, neću još da ti klasim lijepo. Kaj fora. Ok, to bi bilo to za ovaj video, neću. Dislajkujte, nemojte da subscribe-ate i nemojte da posjetite našu Facebook stranicu. Zato što još nemamo. Ni nemamo. Znači samo dislajkujte. Što više dislajka, to je bolje. Već smo ga